Здесь супер приятели, я нас понял. Душно к снимать, что да, с ума, и чем снимать Майнкрафт. Аль да вот четвертый эпизод, а не сам сигурен. Идем я у нас в оном прожилявании. Сися четвертого, и сакупили смо пуно дрвета. Там уже можем направим круг, так куда я очень все притворить. Мы все туда притворим. Вот. Сам выключил книгу, рецепты, что она вирвила. У него ведь 2 стека, скоро 3 стека древета. Так куда? А мне не треба. Покупить мало. Хочем ставить. И очень там ставить. Мне треба. Можем и туда поставим. Хочем спойти слово. То думай. Я направим пуно степника в стек. Стек чем направить и скоро 2 стека. Скоро 2 стека думай. И идемо сюда правимо ов. Сви се чтовок маленько приземляване. Иначе нечто ми не лагуе. Нечто прибаца да ми не лагуе. Тако да ли думай. И ćemo početi sa gradnjom ove kućice. Znam da će ovo lepo izgledati ovako. Nadam se da hoće. Tako da, ljudi moji, od cijela epizoda ima da bude samo kako gradimo krov. Ovo ne treba tako. Ide. To je to, ljudi moji. Sekni. Vrati, meni put se skira. Znate li vi to? Ovo je najgori deo kada ovako gradiš tu. To je najgori deo na svetu. Pošto moraš drte mrce, možeš da pogrešiš lako. Ljuma je moram malo da se derem, zato što Ljuma i mama usisala. Sklonim ovo. Sklonim tu zemlju. Znaš što trošim sa sekiru, sam sam istrošio sekiru. Evo kad Ljuma... Ako, sa skoro pa smo se gradili, evo ga, 50, skoro 50 smo izdružili sami kovak. Ovo ćemo naravno posle da sklonimo, naravno, utrebno postavim ovako ovdje zemlju, da mogu se popnem. I sad idemo ovdje se graditi, ovako. Ima obavezno, lajkujte ovaj klip i subscribe-ite se. Da dođemo do... Inače, neko mi skinuo od vas subscribe, ne znam ko je to. Ali nema veze. Ipak, imamo puno pratilaca. Hvala vam svima. Evo, ljudi moji, mi nastavljamo. Hvala vam svima koji su subscribe-ili na ovaj kanal. Puno vam hvala. Hvala vam što ja volim kad vidim puno lajkova na videu. Meni je maksimalno 11 lajkova što sam na video imao i više nema više lajkova. Dobro, za mene je to prepuno kad vidim 8 lajkova. A, ljudi moji, idemo dalje. Za iste pare. Op, Đurđo. Đurđo more. Ljudi moji, op ćemo to skraditi i posle ovog... Beži, brate, tamo. Beži! Evo kad ljume skinuli smo, što je baš smaralo. Sad idemo sa druge strane. Evo moram da bodemo, to je to. Idemo dalje za iste pare. Mislim ovo da neće biti dovoljno, ja mislim da će biti dovoljno. Već je 20 stepenica smo istrošili. Samo zbog ovog gore. E dobro, vidite, 3 reda smo skoro sakradili. I koliko traje epizod, sad ćemo imati. Traje 14, sad sam rekao 14, 4 minuta. Tako da, nešto drugo će kad završimo krov, nećemo samo krov da gravimo, nego će gravimo neku drugu kućicu. What the fuck, ne! Znači, ne mogu da ubodem. Evo kako ovo šlo.
Ljuma, ako se nešto čuje, to je usivač. Usivač. Tako da, mi imamo još ovaj red. To će biti to. Sa gradnjom ove kućice. I to je to, sad samo stavim ovdje slebovi. I to je to. Znači imamo i viška. Čak i viška. Tako da, imamo i drvu čest. Nemamo, ali možemo. Nemamo. Nemamo drva, ljudi. Morat ćemo da pokupimo drvo. Imamo tamo da pravimo slebovi. Skroz tamo dole. Jao. Ne znam, evo pa sad dolazimo prema kućicu. Tu smo. Da. Idemo gore, kod našu kućicu. Trči, trči, trči. Ne mogu da trčimo s ovo. To može. Idemo ovdje da trčkaramo. To naše kućice. Ovo je dužno izgleda za zemlju. Sa zemljom. Idemo, evo ovdje ćemo postaviti. Ne mislim da će 10 biti. Sasvim kalino. Može 12, ne bi više, 18, neće biti dovoljno, da još malo ću napraviti, što znam da neće biti dovoljno, da imam takav osjećaj. E, ovo će tako biti. 30 komada, već smo se obezbedili. Idemo gore, ljudmo, i ovdje ćemo to sagraditi. Ne, da se supa u zamku. Zamku, znate što je zamka. Lupa, zamka, lupa. Evo odmah i ovo ćemo se sagraditi. Pa da vrak. Cilj nam je da napravimo ovo, da ne padne vrak. Tako da, ljudi moji, to ćemo uspjeti 100%. Ovo je najteže! Moramo ovo dole pokupiti. Hajde, Dušane. Možeš ti to. Pan, mrak. Izgleda da nećemo uspjeti. Ovo je misija mission fail. Što smo je različili. Nemoj sad da mi lagoš. Nemoj tako. I jedan, ne, ti mene. Znači jedno mi fali, ako bi imao 31 mogli, sasvim dovoljno. Evo ću napravim 12, tako ne bude dovoljno. Moram, ljudi moji, da uspijem emisiju. Yes. Emisija nam je da srušimo. Jo. Misija komplet. To je to, ljudi moji. Ali sad moram da jedem, tako da mi se vidimo kad jedem. Ljudi moji, mi nastavljamo, ja sam pojeo. Ljudi moji, koliko mes imam doletio. Čekajte. Spečemo, ako se jednog noći spečemo. I... Kad ljudi, tu ćemo postaviti. Ali, dobro imamo ugr. Da smo dakle nam ugr. Ali ja vidim jedan ogromno. Kako će da pronađemo dijamanti, neki metal, nešto? To nema šanse. Što nema pećine, bukvalno. Morat ćemo da kopamo, znači. Moramo da kopamo pa da pronađemo. Da ćemo u ovoj epizodi, ovoj epizodi će traje 20 minuta. Malo da produžimo. Da produžimo epizodu. Evo ovako ćemo malo povesti. Samo smanjim da me čujete lepo. Da ću malo da se derem. Da me vi čujete. Evo i ovdje ću vam pokupiti ovo. Postavim neke nebitne stvari, baš onako nebitne. Kao što je ovo.
Ovo je bitno. To ako nemamo hrane, čekaj. Imamo česplit, znači treba nam kapica. Ili pantalon. Kad bi mali, i on. Tamanica. Koliko treba? 1, 2. Znači, bukvalno nam treba 7. Bukvalno nam treba 7. Ovo ćemo da obučimo. Evo kad sad imamo i još jedan naklop. To je to, ljudima, i danas ćemo ići u pećinu. Samo to da se ispeče, da imamo puno hrane, da možemo da jedemo. Da imamo hrane za pećinu. Već je 9, nema dovoljno. I, ali će speći još ovo 12. Ma ne mora, mnogo će strašiti uglja. Ne treba. Malo da štedim uglja, što je baš potreban. Kako mi je gleda, kokoškica. Za kramp sam imao, pa nisam treba za kramp. Teo sam. To je, imamo drveta. Uf, prije imamo da kilu brevi i panjevi. To je to. Idemo dalje, ljudi moji, da kopamo. Gde ćemo to staviti da kopamo? To će biti, rudnik će biti negde ovde. Tu ko našu kućicu, u staru kućicu, tu ćemo kopati. Valjda ćemo pronaći barem neki metal ili diamond. Ja nikad nisam našao, a da našao. Ja samo jedno sam prenašao ovako kad kopam ovako. Samo kad kopam, ne pećinu. Samo ovako kad kopam, pronađem dijamante. To mi samo jednom u Minecraftu desilo. Nikad više. Da li mi verujete? Ja mislim da mi ne verujete, ali ozbiljno da kažem. Nemoj, samo da uzemo baklje. Imamo i uglja. Sve super. Moram pronaći, brate, neke diamante, brate. Mora to da se prenađe. Tamo ćemo imati mnogo blokova. Da može nešto napraviti neku građu, na primjer. Sjećate haker prežni tablet. Uf. To bilo baš odavno, možda prije jednu godinu, dve godine, nemam pojma. Pa sam ja počeo snimam. Prije jednu godinu. Da, prije jednu godinu. Počeo snimam. Jedna godina, ne znam koliko video imam. 325. Ili 323, nešto tako. Samo znam da je 300 broj. Što je bukvalno nevjerovatno. To je velika količina, nije baš toliko malo videa. Ovo će trajati 20 minuta, što malo to kopamo. Možda neće biti zanimljiva epizoda. Valjda će vam biti zanimljiva epizoda. Moj. Ovdje ćemo još. Može se nešto pronaći. Samo da vam pravimo pickaxe. Još jedan pickaxe, zato što ovaj puca, kao što se vidite, pa ti skrave. Tako da, stavit ćemo ovo ovdje. Ja ne mogu da razlikujem ovo tamno drvo. Vidite, ove one daske, ove obično log. Znači, brate, nema razlike, brate. Ja da primećem razliku. Ja nisam ni napravio pickaxe. Ja pravimo dva pickaxe. Što tamo manejice imamo. To je to, sad imamo i dva pickaxe. Imamo se to vuno, ćemo uzeti pickaxe. To je to, ljudima, i sad imamo novi pickaxe. Ovo je stari, ali imamo tu u inventoru novi. Tako da, pokupit ćemo stavio ovaj ugalj. Šta ima, što, kao ste znate, vuno će nam zatrebati. Za baklje i za pečenje i za sve. Samo može definitivno ispečemo ono. One hrane. I dobro. Ali jedno ovdje ćemo još iskopamo. Gledajte meni. Još ima, brate, uglja. Koliko već uglja ima. Pučem kramp. Kao što sam znao. Znao sam da će mi trebati novi kramp. Znači, vidite. To je to. I još ove dva uglja možda ima još ispod. Nadam se. Nema. Neko tu baklja. Možda nam pravimo slobodno nove. I ovo, 5 kablostona. 5 baklji i 5 kablostona. Ajmo još inventory, kao što znate. Valjda. Tako da, ljudi moji, mi ćemo nastaviti ovdje kopamo. To malo ona baklja svetli. To možemo da vidimo. Ali neće baš to toliko dugo da traje, zato što... Dok nam pukne ovaj pickaxe,
koliko ću kopamo. Nadam se da ću pronaći neki iron. Pronašli smo ovaj kamen. Drugi kamen. Joj, kako mrzim kad ga vidim. To je bolje da skupljamo ni obični kabotuni. Neko ovaj kamen, vidi koliko ga je. Ko će kopamo, brate, za ovo, sa ovo. Vidi. Ovo ima ovo i ovo, vidi koliko ih, koliko ga je. E dobro, možda da napravimo još kako lepu dekoraciju za ovaj kamen. Kako običan kamen. Meni se čini ovaj drugačiji kamen kao da se brže kopa nego ovaj običan kamen. Tako se mi čini. Sad ovaj jedno redu. Mene neko zreza bukalo. Ništa, nismo odgovorili. A i sad je na redu ovaj glupi kamen. Tu! Brate mili, ne mogu lepo da snimim epizodu bez ovog kamena. Vidi. Ja bih voleo da izbacu ovaj kamen, vidi kako odrastam, brate. Šta ima za dekoraciju služi? Ništa. A za dekoraciju da može nešto se pravi. Ništa ne služi. Samo da kad ubiješ i da te smara. Evo ga. Puće mi ovaj pik skoro. 16 minuta, evo još 4 minuta ćemo snimiti. Evo bude 20 minuta. Inače, hoće mi gleda, brate, 20 minuta. Dobro, ne možete baš celu epizodu da gledate. Ali ako pronađemo nešto, onda... Znači mi ovo falja, znači ja ne mogu sad. Ja izbjegavam ovo, znači nema šanse. Sa šljunak da trpim. Ne hvala. Ja to ne mogu da trpim. Ja to ludim već. Ne bre, dva duša ne. Prođu. Dva. Ima idemo. Moj pikex. Sada. Moj pikex puče. Tako da uzet ćemo ovaj. Idemo dalje. Ona sad neće imati šljunka. Da. Baš neće. To je to, ljudi moji. Otarali smo se. Otarasali smo. Više nema šljunka, tako da. To je to. Kako treba to da je 17 minuta, još 3 minuta. A sad ću još 2 minuta. Počnemo puno istrošiti memoriju. Ali ja kada objavim video, ja to izbrišim u moj gleru, moram ono da učito šta će mi. Treba napravim baklje. Neće ovo biti dovoljno. I onda idemo dalje. Za iste pare. Mnogo smo, brate, kamena skupili. Dakle sa zemlju, brate, ovdje. Iron. To. Što bi još dijema? WTF, vidi koliko irona, bukvalo. Eto, četvrti epizod i tek iron smo naši. Ovo mi kopija majdra, brete. Znači smo već u prvoj epizodi 36 petala. Što je zaista nevjerovatno, brete. Ja nisam verovao da ću to uraditi. Smislava, u četiri metala, to je to. Nema više. Ali ono, kvrst mi lojke ima još. Još ne stavlja se to. To se ne stavlja. To sam te kažem. Ovdje još ne treba baklja. To skrpiti. Čekaj bre, imam ideju. Ali odakle sad ovo, odakle? What the fuck, brate, ja nam inventory. Moram da stavim crafting table. I onako je kraj epizode, ljudi. Kojeg smo irona prenašli? 9 irona. Napravit ćemo iron mačem, iron pickaxe. I to je to, ovdje ćemo postaviti double chest, da može tu da stavimo neke stvari. Postavit ćemo crafting table. Samo moram prvo da bacim, pa onda. Ovdje ćemo praviti neku rupčku, kao da može da bacimo. I ću baciti, ću bacim ovo. Pečurka neka je. Vuna nam ne treba, ovo nam ne treba. Ovaj kamen nam ne treba, ovo mi se gadi kad vidim. Mi treba za strele, wooden pickaxe ne, i ova sekira će pukne, i to je to, ljudi moji.
Spravim se malo inventory. Sad imam napravimo crafting table. Ču biti jako, jako potrebno u ovom trenutku. Pa ćemo postaviti evo ovde. Tu idealno mjesto za njega. Ćemo praviti kovčeg, ljudi moji, double kovčeg. Double chest isto. Ok. Pravili smo double chest. Ču to postaviti i da odložimo ove stvari. Šta smo pronašli i ovoliko kabusta nam zaista ne treba, bukvalno. Nemoj, ovo je 10 kamena će mi trebati. Ovo je iron. A, možda će me nešto ubiti, tako da to ćemo staviti. I to je to. Ovdje ćemo da zatvorimo i ovdje to da samo baklju, da me neko ne ubije dok sam javk. Dumo, idemo i gore postaviti ovako, da zatrpamo. E, lepo mogu da otinem kod kuće. Ajde ću otinem kod kuće, brete. Ću ovdje sedim. Ovdje nam ubije neko. Evo, nime, popili smo se 20 minuta, brete. Dumo i danje, što je super. Pa. Idemo gore, nime. Prosto na stepenice. Kukicu, to će mi biti potrebno. Sad sam izrušio mač. Gdje mi je sad ona. To je pauk. Vjerojatno je bila noć. Što, dakle, ovdje je pauk. Sada je ovdje. Tu je. Sam se zvonio. Nakon nemaj. Penjamo se gore. Ovdje su vrete prirodne stepenice, samo sam ja tu nešto poboljšao, da bude prelepo i poslijemo sljedeći epizod da napravimo da bude od drveta. Evo vidite kako izgleda kućica, nije loša. Trebali smo da vođe slaže, ali dobro. To bi bilo to za ovaj video, ljudi moji, ako vam se video, nemoj da zaboravite, da lupite like, lupite i subscribe. I mi se vidimo u sljedećem epizodu. Uđu na ovaj video 6 lajkova, please. Mi se vidimo u sljedećem epizodu. Ćao!